Pozdrav ljudi, šta vi radite kad vas djeca stvarno izlude? Znači, jučer bila situacija, sin i kćer su se posvađali i ja sam ušla u boravak i velim šta je sad. U tom momentu kćerka plače i dere se na mene, izlazi van. Ja kažem pa šta je bila, ona meni začepi. Ljudi moji, ja sam u tom momentu izašla van i nisam niti riječi rekla. I tako par sati, ona stalno pokušava sa mnom razgovarati, ja ju ignoriram, ja samo kažem da, ne. I šta god da je bilo, velim je obrati se svome ocu. Nisam jednostavno je htjela dati opće pozornost, jer ako ti sa mnom tako razgovaraš, ja si to ne moram dozvoliti, imam ja svoje granice i svoj ponos. I ona, znači jučer je prošao cijeli dan, ona je uvijek pokušavala da razgovara sa mnom, ja sam ju praktički ignorirala, samo normalno dala joj jest, razgovara, kad me pitala mi možeš ovo, da, dala sam joj, ali nisam joj uopće puno ni odgovorila, ni išta govorila. Navečer sam tražila sam da razgovaramo, ja njoj velim, rekao ja bih htjela s tom razgovarati, ona meni veli, prekrenula očima i veli šta je? I ništa, ja izašla iz sobe, kaže ona meni šta je, pa možemo razgovarati. Ja velim, ne, sad ja više ne želim, ti si imala svoju šansu. I ja ništa, napustim sobu i tako je zaspala. Ujutro se probudila, opet ona dolazi meni i pokušava me dirat po rukama, maziti. Ja nju samo pogledam, ustanem i odem. Ljudi moji, ona je bila toliko tvrda korak, na svoga ćaću je tvrda, tako i tvrdoglava. I ništa, ja cijelo vrijeme ignoriram. I ona je došla u kuhinju i opet pokušava nešto sa mnom naveliko razgovarati. Ja njoj velim, kćeri draga moja, ja s tobom ne razgovaram. Ko prema meni se onako ponaša i da me onako napada i da se na mene dere, rekao ja sa tom osobom ne želim imati posla. I onda je uspjela, kaže ona, mama izvini. I onda smo sjeli, ja velim, rekao, ali šta izvini? Mama izvini što sam se izderala na tebe. I kaže ona, izvini što sam ja prekretala očima. I velim ja njoj, rekao, dijete moje drago, volim te, rekao, najviše na svijetu. Ali rekao, da se onako prema meni ponašaš, rekao, to ti više neću dozvoliti. Pa smo se toliko uzele u zagrljaj, plakali smo i ona i ja kao kišna godina. Ali ljudi, osjećala sam se jako loše jer sam mislila, joj, pa ne možeš da je ignoriraš. Mislim, ali u drugu ruku, ja više nisam imala rješenje, ali ovdje, ja mislim da je ovdje naučila svoju lekciju. Znači, kroz bol se najbolje uči. Uživajte mi u danu, ja odo na posao. Ajde, čao.